Dakle, nemojte klonuti duhom, jer Bog, kako kaže preko apostola Pavla, neće iskušati više nego što možemo da podnesemo. Ovo samo govori, ta panika, koliko smo zapravo zastranili i koliko se razlikujemo od pređašnjih vremena kada nije bilo televizije, kada nije bilo čak i struje, koliko su mirni i sretni ljudi bili i nisu toliko bili iskvareni. Gospod će ovo skloniti od nas kad počnemo da mislimo blagorazumno. Kao što vidite, manastirska kapija je danas otvorena. Ja to ne govorim da bi neko sada prekršio i napustio svoju kuću, ali smatram da ako budemo ovako čekali drugoga i ako ne budemo jednodušno ustali svi koliko nas ima u ovoj Srbiji i rekli vlasti da mi ovako ne možemo da živimo, da je ovo hrišćanska zemlja i da imamo pravo makar na veru, na bogosluženje, na Boga, na svetitelje, na službe, na pričešće, pogotovo što nam idu veliki dani, blagdani, velika nedelja Isusovog stradanja i svetlo vaskrsenje Hristovo. Zar da provedemo u karantinu kao što ga najavljuju? Razmislimo dobro, jer je to dobro. Danas sam poslao u grupu besedu svetog Antonija Velikog, koji baš govori o tome da vlast ima ova državna samo nad našim telima, ako bolje razmislimo, ali ne i nad dušom. S Bogom, da ste blagosloveni. Amin. Ali ovog puta vi i sveštenstvo ste dužni, pošto narod nije u stanju to da prepozna, da ne dozvolite da vam zabrane litije i pričešće, zato što tog momenta, ako to dozvolite, doći će do potpune realizacije plana, nazovite ga kako god hoćete, sionističkog novog svetskog poretka i tako dalje. Zapamtite šta vam pričam, to vreme mnogo brzo dolazi, bukvalno nemate ni jedan sekund da počnete da razmišljate svojom glavom. Ovo je veoma bitno, po cenu da me neki od vas i neće razumeti, moram da vam kažem i to, zato što se to vreme strahovito brzo približava, evo, uskoro će april. Teoretski će biti to moguće ako se uvede policijski čas u Srbiju. Pogotovo ako se uvede kod katoličkog naroda u vreme mise ili kod nas liturgije. Tako da je ovo neko vreme gde moramo, braćo i sestre, podržati jedni druge i ovo je vreme kada moramo to shvatiti i prihvatiti da je to ujedno i jedini spas za čovečanstvo. Odnosi se na sve vernike na Balkanu. Zašto na Balkanu? To znaju naša sveštena lica, pa vam ja o tom ne bi govorio.
Običan narod ta znanja ne mora da ima, ali vi, uvažene vladike, koje ste dolazile kod mene kući da pitate da će ruska država stati iza vas pred odluku sinoda vezano za Kosovo, morate da shvatite da svoju mudrost i znanje morate, ako treba, i prekršiti kanone, zato što će mnogi od vas okrenuti leđa Bogu, veri i narodu. A takvi sutra neće biti potrebni narodu, zato vas još jednom molim, setite se Baltorove deklaracije iz 1917. pa da vas samo podsjetim da su svi ti elementi ispunjeni. Zato vas, gospodo vladike, molim, na vas je red da opravdate svoje postojanje, da spasite veru i ovaj narod, da vam bude lakše. Podsjetit ću vas, Uskrs je praznik života nad smrću. To morate da objasnite narodu. Podsjetit ću vas da za vreme opsade Lenjingrada i kolere u Moskvi sve su crkve bile otvorene. A ono što svi znate i većina naroda se seća, 2009. kada se upokojio patrijarh, u vreme kada je svetom harala najopasnija bolest, odnosno virus, svinjski grip, i kada je po predviđanju Svetske zdravstvene organizacije trebalo da umre 150 miliona ljudi, na ulice Beograda je izašlo preko pola miliona ljudi da isprati patrijarha na večiti počinak. Niko se nije razboleo ni oboleo od virusa. To su istine i to su činjenice koje treba narode da oslobode straha, koje vi morate da sprovedete. To je vaša sveta dužnost. Objasnite narodu da ga virus sigurno neće ubiti, ali ako dozvolimo da se Uskrs održi u kući, uzeće nam veru sigurno, a onda će nam uzeti i dušu. Podržite jedni druge u ovo vreme, to je jedini spas, ne samo za Balkan, nego za čitavo čovečanstvo. Volim vas i ljubim i molim vas da se okrenete Bogu i da shvatite da je ovo poslednje vreme da spasite sebe i svoju dušu. Kako vi pomogli narodu, tako i vama Bog neka pomogne. Amin. Mi smo pravoslavni hrišćani. Nemamo razloga da se plašimo. Osim Boga nikoga. Ne može tako. Po Božoj ruci sve braće i sestre. Da poštujemo i da živimo normalnim životom. Uhvatila panika sva, sveta. Niko ne govori o razlogu zašto je ovo. A ja ću reći, razlog je greh. Greh zbog svaka bolest, svako iskušenje je rezultat našeg greha. Oni neće da kažu svome grehu. Pa to su tako Kosovi koji nas uče šta mi treba da radimo. Kosovi. Sad će se baviti. Najveći bezbožnici, najveći bludnici, najveći materijalisti. I njih se treba da kažu. To neće da može. Neće da može. Mi imamo, živimo normalnim životom. Dolazimo u prag svoje, tako kako nama. Bolesti su bile i ranije. To nam je pravi pokazatelj. To je Božja iskušenje koje je Bog dao da nas Srbe i
i srpsku vlast, i srpsku državu, i srpsku crkvu, pokaže kakvi su. Samo to kako brinemo svome narodu. To je pravo. Ovo drugo sve smučajka prosto. Okej. Neka mi dao Bog da nas Bog sačuva svakako. Nećemo mi. Čuvajmo sebe, ispovedajmo se, pričešćujemo se, djecu svoju učimo dobro i vidjet ćete kako će Bog i dalje biti sa nama i neće biti razloga za strah. Nemamo razloga za strah. A da poštujemo sve ono što nam se kaže, poštovajući u onoj meri u kojoj to meri je u saglasnosti sa Bogom i sa crkvenim propisima i svetim pismom. A Bog je sve ovo još davno rekao da će biti, na kraju će biti i bolesti, i virusi, i zaraze, i gladi, i problemi, i premeštanje naroda sa jednoga mesta na drugo i tako dalje. Sve će to biti. Svega se mi ovo radi. I ovo sada što se događa, Bog dopušta od našeg grija. Niko ne govori o tome. Niko. Zato što se plaše Boga. Najveći protivnik čovjeku je grije. Samo onaj ko je rob Hristov, on je slobodan. Ako je rob nekog ljudi, on je mnogo u lošoj situaciji i stanju. Taj nema slobode. Ugrožava mi slobodu, ugrožava mi kretanje. Šta je? Kako kretanje? Tako da vas molim, da se mene tiče, moji blagoslov. Sloboda, ona koju Bog daje. Dolazimo u crkvu.